Trenutna situacija u tehničkoj školi je da imamo mesta u 4 obrazovna profila. To su tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje, tehničar za grafičku pripremu i mehaničar za grejnu rashladnu tehniku. Ostala zanimanja, to su automehaničar i tehničar drumskog saobraćaja, za sada su popunjena. To znači da postoji mogućnost za učenike koji su ostali neraspoređeni, a oni će se rasporediti u četvrtak 9. da konkurišu na ta mesta i na kraju iza toga sledi upis po molbi učenika koji su eventualno pogrešili smer, otišli daleko, pogrešno ispunili listu želja. Znači, takvih učenika je bilo i do sada, od 1. septembra do tamo nekog 10. ili 15. septembra. Mi, da tako kažem, primimo još 10 do 15 učenika. Sa ovim stanjem koje je danas, a to je 111 učenika upisano u tehničku školu i samim tim je poboljšanje upisa, odnosno prošlu godinu skoro 30%. Prošle godine smo imali 82 učenika, a sada je 30 više. S tim što imali smo novo zanimanje i ponuda je bila drugačija. Bili smo malo agilniji kod promocija škole i sve je to urodilo plodom.